Naše oči su interesantan organ. Jedna od interesantnosti koju nismo uspeli da objasnimo jeste zašto samo Evropljani mogu da imaju plave i zelene oči. Jel tako, vanzemaljci očigledno imaju plave oči, pa su se parili sa ženama ljudskim i onda su nastali vanzemaljci s plavim očima, jel tako? Znači, ljudi s plavim i zelenim očima su vanzemaljci. Ko veruje, veruje, ko ne veruje, šta da mu radim. Ti ljudi koji su sa plavim očima, zelenim očima, znači i ja, jel tako, RH negativni i svetle boje kože su u stvari došli sa Marsa. Da na Marsu nikad ne možeš da izgoriš od sunca. Prema tome, kad tražite vanzemaljce, jel tako, u stvari, u suštini, ne morate da idete ni do Marsa, ni do Meseca. Sasvim je dovoljno da upoznate žensku osobu sa svetlim očima i koja je RH negativna, ona je sa Marsa. Ako ste i vi još sa Marsa, jel tako, onda ste idealan par.